prikaš da kada su klize da padne. Nekad. Da li mi joko? Podnesi ga gore, bre. Stani, nek se skloni. Stani mi, vidite. Vuci, bre. Slušaj. Treba, Lale, treba me redao za svaku slučaju. Molim. Evo me, brate. Stavi to! Snimaj ga, Gigi, snimaj onog u mrežu. Od kino, nije. E, sad ćemo mi tu. Bacite mu Lale tu mrežu na obolju, dođite čalke vam. Samo polako, stani. Polako, evo on jako veljno da... Nije otišao dole, bre, to je drugi, ide od ozdo na gore, ide drugi. Da, da, da. Je li imaš neki, a? Da, jedan, samo prošli ide ovdje. E, e, čekaj tamo. Grle. Sad ćete razum da nas učite. Grle, uzmi kofu i nosi odmah gore. Skidze, tamo. Nema, evo, to je ta. Ne, ne, tu je između mreže i splava. Između mreže i splava. Sam rekao? Oči, nemoj da se kusiš. Hajde, ninja, jedan skok sad i gotovo. Snimaj ventilevat. Hajde. E, a probaj tamo. Sine, zajebo se što si bacio mene dov tamo. Idi ga, ma. Na pom. Pa. Nije, tu je u mrežu. Više uzi mene dov. Ebe, jebe, kilas. Nemoj. Nije, nego, strah. Ne smete da dižete mrežu. Ne. Zar oni? E, stavi tamo ti ovaj... Dajte sad na strljenu da neko tiše oni mrežu. Evo, evo. Evo, evo. Tu je. Daj, daj ti pusti ga u čarapu. Dajte kofu vam. Kofa kod... A ostavili kofu gore. Pa evo, evo, donosi. Evo, opa! Ovako, čuti me! Prebacite ako može! Bere dom, ubači odmah! Ako sam rekao da ti... Bere dom! Bate da! Ne, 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 pa daj, evo ti mene dok neko ide, neko. Ne možeš ti sam na mene dok. Se upadnete, bre! Pa sam ne znam da vam. Bre, ko si ja, nemoj da te žele. I ovo je kapitala! No, Lale! Meni neko da nije moja ludica kod njega. Ovo je King, ima još jedan. Ima još jedan. Daj, gumere, da ovo sad vuči. Vole, vučemo! Vučemo! Stani, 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 ima jedna devrikica! Krle! Čekaj, praši ga ja za škrbi, mora! Hoći ti mredo! Ne, ne, gdje tu? Hoći ti mredo, pita! Evo ga, ide mredo! Daj ga, pusti ja ću to! Pusti ja ću, daj! To, Lale, care! Fotograf, koliko je težak ovaj, fotograf! 5 kila, znači ga. 5 kila ovog. Lale, poziraj malo, Lale, poziraj malo, bre. A neka. Ko prase, Lale. Pište lepi je, pate. Zato ga nosi. Hajde, daj mu nešto čko disanje dok se zna. Pa ljubi ga jedan put, jebe, Lale. I pusti ga kome Medović. Može, ali u bure. Lale, u veliku bure, Lale. Ne, mora u veliku, ima čista voda u ovo bure. Vale! Pa
To, to. Dobre. Ovaj mali. Ajde da napravimo jednu pauzu. Daj mi ruku. Pauzu. Pauzu. Ajde bre, ajde. Odmah idemo. Stvarno si majster. Kako se ga ulovi, svi? Bravo. Nemam reći. Na kukuruz. Na mrežu. Na kukuruz. On mora potisnuti. Da ima sad kuće. Ajde, re, lale. Daj to. Gdje, lale? To veliko, a? Ajmo, ajmo prvo. Ajde to veliko. I češeš u vodu već još. Pusti ga, ne može. Pa će ga tamo dizma zajedno svi. Kao kad ti koliko s ovim tako i svoje. Ima koliko šesto, ali. Čekaj, poklopo. Ima ih još. Pa dobro. Evo ti se, možemo svi zajedno. On je gotov. Daj. I ovaj kraj, koji? To donji. Budi osjeći, pa nijedan neće ti izdržati. Ne bi da ih bacao kod mene bre u kola, bre idem ovdje. Odmah da, ajde još da ih bacao. Daj da ovo da metemo, ti uzem ovo. Ne bi ga zatvorio. Ne bi ga zatvorio. Nemoj zbog hidronika, nemoj. Ne, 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 zatvore bre. Ne, ne, ali ovo mora se veže. Doći mu i ovo. Evo sad će i u druga kola. Sad da se drži ovo. Da se veže. Da se vidi, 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 Višo. Jel imaš žicu nekada? Žicu, kanap. Zašto? Zašto? Pa mora da vezimo. Evo vam crveni onaj kanap, bre, secite kanap onaj crveni. Gde? Uvijek je sve malo i šta. Ajmo svi troje, idemo dole. Dobro, ote. Ne možemo tako, Lale. Ne možeš tako. Mora. Gdje ćeš stani, ovako. Daj ono kapitalko. Daj slimite i Gegija sa jednim. I Gegija. Paša, hoćeš ja da te slimim? Ne, ne. O, bravo, ide. Aha. Pušte, pušte, pušte. Pušta, čekaj ti jedan po jedan, ej. Ajde. Poljubi ga, Lale. To. Da je ovaj kapitalko. Pusti. E to kapitalko. Sine.
Nije taj kapital. Jeste. Bravo. Daj mi oni nešto. Nije, sad ćemo s kapitalcem. Što je lepo. Da ga pustim, a? Pušte, pušte, piči. Nima je da ga pušta. Juk. Ovo mi je jedino što ću da pustim. E, e. O, sopla. Uma. Krene, pašto na Dunav ovako. Krene. Tako. Takav je onaj moj bio, ovo desetka sina, ovaj ima deset kilo. Dobro. Ja ima 10 kilo. Preko 10. Daj meni, daj meni. Daj njemu. Slike se. Daj. Uzmi ga, služi se. Imamo ovaj sve. Daj posle i meni. Da. Sliko nisi. Daj. Daj bile do tamo. Aj bile, sprni bluzu. A hoće da se slika na, sa vodom. Bravo, je, što je lepije. Od tebe. Dođi biš. Pušte ga. Dole koliko ima jedno. Evo i biša i odmah ide u vodu. Evo, koliko ko vada? Ma lepi su svi jebote. E, tako stane to uve, e, bravo. Bravo, puštajte se, dobro. Bravo. E, dok ga puštite. To, lele. I. Da ja je. Pokvim. Daj, i još nešto ima sitno. Još jedno. I ga što je lep, jem. Ajde, mali, plivaj. Plivaj, majstre. Hoćeš da se slikaš s njim? Ajde, slikaj se. Ajde, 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 bravo. Pašo. Čekaj. Ostale, Klen, ostale, Pašo. Slikaj se. Ima još bre. Ima još bre. Ima, ima. Šest komada, koliko? Koliko je to do sada? Šest, sedam. Ovo su Šaran i ovo Muja i Robe. To. E? Super. Da, živa kanija. Rekao ostali Klen i Smuđi, ali nosi se mene dovolj. Daj mene dovolj tamo. To ti kažem. Duž ga vata. Zalepio ti se za ruku, Ivan. Malo ga se razmrda dok... Lepi se u pečku, masine kine. Hvala, le, šta kažeš? Ima još neki mrtvi. Pravo stvar, a? Ima tu dva komada, vidimo da ih stignemo dole. Daj da ih stavimo sve u kesu. Možete da izvučete? Izvuči. Oh. Pa nisu živi, a? Ne, ne su, mora, mora da se opite. E, a vodu da uzmemo odavde, a? Oći, oći. Te li možete? Niš mi treba više. A di se onaj Klen? Šta će? Ima Klen. Možda je onaj otišao. Kva je sopora? E, sopora. Ne, ima još jedan smuđer. Koliko je toplija voda ovdje? To kako? Ovdje će se Šaran mresti. Mi treba da ostavimo ovdje ribu. Ali da naplatimo lovo. Deverica će se izmresti. Ne. Nema lovo. Probaj baci u bure pa sve što je bilo. Nemoj daj da uzmem još jednu. Nemoj tako će da crkne. Gde je? Imaš još jedan deo. Ajde da napravimo još jednu rundu. Lele što su lepi Šarani. Prelep. Divljaci sve. E, neću da uzme ovu vodu malo. Da. Mora, mora vodu da uzme. Izbaci tog smuđa ovamo. Izbaci, nema ovaj baci. Daj vam, daj, daj. Možda ostane živi, bre, ej. Na bimu, vazduh. Da vidim, robi. Okreni se prema njemu. Pusti, pusti ga. Robi mu u dupe, robi. Evo, da vidi, vidi. Vidi ga, evo. Mehur mora da mu uzme, daj. Ajde da punimo u ono, vidi ga, vidi ga. Suzovo, vidi ga. Malo, da. Stije, evo ga. Ajmo, majstore. To, ljubi. To, majstore, ajde, ajde. Oporavit će se ovaj. Oporavit će. Pa dobro, sad će malo samo da pokupimo. Oporavio, pa oči, oči, pa. Nekur mu naduvaš i gotovo. Pa tako je bilo, koji i na jezeru isto. Pa da. Pa su oporavili.